ovog puta pečemo jare, ali ovi ne znaju da je to jare, ja sam rekao da je jagnje. Pa sada vidimo reakciju, šta kažu. Ej, a ova papričica u pepo, brate. U pepo. Moram da skidam cepanice. Ali ljuta ubija. Alo. Ali mi čujem. Dobro. Evo nekom radim, da se tenci mi razi jesu. Dobro je bilo. Sve je smešno, bre. Brate, je li dobro ja? Jagnje. Idi tu MB restoran. U MB bolja. U MB bolja. Je li bre, je bolji u MB? Bolje ovde. Bolje ovde. Bolje ovde? Bolje, bolje. Bolje MB. Živo, šta kažeš ti? Nije loš, nije loš. Ne bre, ovaj, šta kažeš za, da li je slano, da li nije slano? Pa taman, malo više slano, ali dobro je. Dobro je, dobro je. Znači, šta kažeš ti? Maki? Moć se jede. Moć se jede, ha? Ne, žalimo se. Oni ne znaju šta jedu. Šta je sad? Šta je sad? Šta je šok? A? Dobro, jade, ja i tjeni su znali. Jade, šta je sad ti? Pa kuće, bre. Pa kuće. Nije nego jade. Zato i jeste malo. Dobro, dobro jedno. Dobro, ja. Jedno, ja. Dobro, jade. Šalim se, bre. Još ja kažem kako je malo. Šalim se, bre. Ima negde gdje slano, kada se ovo... E, takvi su jelići, brate.